Na gradskom stadionu u Subotici Spartak i Rad odigrali su prvenstvenu utakmicu 24. kola Superlige Srbije. Oko 500 gledalaca zadovoljno je napustilo stadion jer je Spartak pobedom od 2:1 nad Radom potvrdio uspeh iz Novog Sada u prethodnom kolu. Plašili su se Subotičani ekipe Rada i to ne bez razloga. Time je ova pobeda slađa, naročito što su plavi golubovi prikazali odličnu igru tokom cele utakmice. Susret je vodio Bojan Nikolić iz Kragujevca. Mahali su Milan Minić Niš i Ivica Stojanović Aleksinac. Četvrti sudija bio je Nenad Kurčubić iz Kragujevca, a dodatne sudije iza gola Dejan Dimitrijević iz Loznice i Petar Piper iz Čačka. Funkciju delegata na ovoj utakmici obavljao je Dragoslav Đerman iz Bačke Palanke. U fer i korektnoj igri oba rivala odlični sudija Nikolić pokazao je 5 žutih kartona. Kovačeviću iz Spartaka zbog nedozvoljenog starta, a Arsenijević, Jovanović, Veselinović i Krstić požuteli su zbog nesportskog ponašanja. Andrej Černišov za ovu utakmicu nije mogao da računa na suspendovani bekovski par Farkaš Milošević kao ni na povređenog Mezeija. Stoga je Spartak utakmicu započeo u sastavu Janošević, Antonić, Kovačević, Branković, Jočić, Tumbasević, Šljivić, Torbica, Mrkela, Ilić i Milić. U drugom poluvremenu Černišov menja u 54. minutu Milića Mudrinskim, u 60. Ilić ustupa mesto Ivanoviću, a u 86. odličnog Mrkelu zamenio je Jondić. Strateg građevinara Milan Milanović opredelio se za sledećih 11. Budaković, Ljubinković, Krstić, Ćulum, Kaluđerović, Ivica Jovanović, Arsenijević, Maraš, Petar Jovanović, Bates i Denić. U nastavku Denića u 54. minutu menja Veselinović. Lutovac je u 66. minutu ušao umesto Arsenijevića, a Ivicu Jovanovića u 81. minutu zamenio je Mladenović. Sa puno samopouzdanja Spartak je utakmicu počeo vrlo agresivno. Takvom taktikom Černišov je zbunio gostujući tim i preko kapitena Torbice već u 5. minutu stigao do ranog vođstva. Nastavili su plavi golubovi sa ofanzivnom igrom, ali bez prave prilike. Sve do 24. minuta kada se danas odlični Torbica ponovo odlučio za iznenadni šut sa velike udaljenosti, ali je lopta za malo fjuknula kraj stative u gol aut. Igrao se 33. minut kada je danas vrlo dobri Mrkela izveo lucidan potez, prevario Ćuluma i pobegao po levoj strani. Usledio je centar šut po zemlji, na loptu je natrčao nesretni Ljubinković i poslao je u sopstveni gol. 2:0 zasluženo vođstvo koje je Spartak sačuvao do odlaska na odmor. Nastavak utakmice doneo je više uzbuđenja, iako je postignut samo jedan pogodak. Rad mnogo organizovaniji i agresivniji u odnosu na prvih 45 minuta, a Spartak željan ubedljive pobede.
priliku u nastavku imao je Rad, ali je dobar udarac Arsenijevića iz neposredne blizine u 56. minutu Janošević izblokirao. Černišov nije nameravao da čuva rezultatsku prednost. Videlo se to i po izvršenim izmenama, kada je dva najisturenija igrača, Milića i Ilića, zamenio takođe veoma napadački raspoloženim Ivanovićem i Mudrinskim. Rad se otvorio, a Spartak je od tada postao opasniji. Mogao je mladi Ivanović u 2 navrata da postane junak ove utakmice. Najpre u 62. minutu nakon dobre kontre Ivanović šutira visoko preko gola. Da bi nakon brzog prodora Mrkele po levoj strani i centar šuta bio na pravom mestu, ali je pogodio golmana Budakovića u telo. Ivanović se nije proslavio, ali na sreću Subotičana nije ni postao tragičar, jer kako to nepisano fudbalsko pravilo kaže, posle ovakvih promašaja sledi kazna. Igrao se 69. minut, slobodan udarac za Rad, najviši u vazduhu Ćulum, Janošević kratko odbija loptu, nažalost pravo na nogu Marašu koji je smešta u Spartakov gol. 2:1. Nakon toga videli smo nešto novo i vrlo pozitivno u igri plavih golubova. Mada je do kraja utakmice ostalo 20 minuta, Spartak ne gubi glavu i umesto panike pokazuje vrlo smirenu i kvalitetnu igru, a u intervalu od 83. do 85. minuta potezi golubova bili su za udžbenike. Spartak je potpuno zasluženo pobedio Rad. Bilo je to nakon posta od 5 prethodnih utakmica odigranih u Subotici, na kojima Subotičani nisu osetili slast pobede. Rezultati i igra u prva 2 prolećna kola nagoveštavaju dobar fudbal i neizvesnost do poslednjeg. Bez obzira na nekoliko kišnih dana u Subotici, teren je bio odličan, a iznenadio je i same aktere ove utakmice. Javno komunalno preduzeće Stadion ovoga puta zaslužuje sve pohvale za uloženi trud. A na pres konferenciji različita raspoloženja, ali i jedinstvena ocena da se u Subotici igrao dobar fudbal. Prvo čestitam Spartaku na pobedi, čestitam i protivniku i mojim igračima na borbenoj igri. U drugom poluvremenu, gledajte, ovo su uglavnom konferencije za štampu, su par kurtoaznih reči, čestitki, lepa reč o protivniku, ako pobedimo pričamo o tome kako smo dobri bili, ako izgubimo nismo dovoljno angažovani i tako, ali ono što moram iskreno da kažem, imam ekipu koja ima izvanredne pojedince, imam ekipu koja bi možda mogla da bude 3., 4. da je počela ovu ligu i dozvolio sam kao trener da onako uđe u igru da me sad sramota. Znači sad me je sramota kako smo odigrali prvo poluvreme. Ne samo što smo gubili 2:0, nego uopšte odnos, pristup naših igrača, osim dvojice igrača, ja to osjećam kao svoju veliku sramotu. Drugo poluvreme je bilo već malo bolje, malo smo krenuli,
protivnik imao tu par šansi, normalno kad smo se dosta otvorili, dali smo taj gol, posle toga nismo ništa ozbiljnije uradili, ali smo nešto pokušali smo malo borbenije da igramo. Još jedan put čestitam Spartaku na pobedi i pre svega na ozbiljnoj i disciplinovanoj igri, jer kako je počela ova polusezona i ovu prvu utakmicu i drugu odigrali su vrlo dobro i uopšte sve ekipe sa dna tabele počeli su dobro da igraju, a ove ekipe gore iz vrha, koliko vidim, sve slabije i slabije. Ali ono što hoću da kažem, želim Spartaku da se izbori za opstanak, kao što se nadam da ćemo i mi, ako promenimo naš odnos, ako ja više nikada ne dozvolim da moja ekipa uđe u utakmicu kao što je ušla danas u prvom poluvremenu. Evo, toliko. Значит, мы очень серьезно готовились к этой игре. Veoma smo se ozbiljno spremali za ovu utakmicu. Мы знали, что это очень хорошая команда. Znali smo da je sada Rad jako dobra ekipa. Мои друзья смотрели тренировки, игры, na pripremama njihovim. С российскими клубами. Moji prijatelji, treneri, И отмечали, что очень им все нравится. Koji su tamo bili, polagali su licence i tako dalje i pratili su treninge mnogih ekipa. Između ostalog, najviše im se svidalo, to je između ostalog, rekli su da im se najviše svidalo kako Rad radi, trenira i kako oni igraju. Da, i odzove bili очень хорошие команде. Znači, veoma su pohvalne reči dali ekipi Rada. Но мы тоже подготовились хорошо к игре. Ali mi smo se veoma dobro spremili za ovu utakmicu. Вырабатывали тактику на игру. Znači, pripremili smo taktiku na ovu današnju utakmicu. Первый тайм получился у нас хорошим. Prvo poluvreme je bilo dobro. А вот второй тайм, конечно, команда Рад имела преимущество небольшое. Drugo poluvreme, sigurno da u drugom poluvremenu da je Rad imao prednost neku na terenu. Я связываю это с тем, что наша команда, пока она вот не готова, играя 2-0, там 1-0, удерживать преимущество. Šta mislim? Mislim da naša ekipa možda još uvijek nije na tom nivou da možemo da udržimo lagano rezultat 2-0. Но мы все рады победе, это было очень для нас важно сегодня. Svi smo srećni zbog ove pobjede, jer je bilo veoma važno danas. Svi još